Posjetili smo crkvu Aleksandra Nevskog i uživali u umetničkom programu u Ruskoj školi. Idejni tvorac međunarodne saradnje su direktorka škole Dragica Nikolić i profesorka ruskog jezika Marina Vacić, koje su nastavile uspešnu saradnju sa ruskom školom u Sofiji i Sankt Peterburgu. Novembra 2009. godine uz zajedničko zalaganje direktorke gimnazije Pirot Dragice Nikolić i direktorke srednje škole 644 Primorskog okruga Sankt Peterburga Petuhove Tamare Veronovne zaživao je projekat Duša Slovenska. Potom naše prvo putovanje u Rusiju, aprila 2010. godine, za njim i drugo, 2011. godine. Za većinu naše delegacije bio je to prvi let avionom. Čarobni prizor veličanstvene Rusije nastavio je da budi u nama nepresušnu radost. Susreli smo se sa modernom i savremenom školom koja neguje tradicionalne vrednosti ruskog naroda i slovenske kulture. Od direktora i profesora pa sve do učenika nailazili smo na gostoprimstvo i toplu rusku reč iskrene dobrodošlice. Učenici u uniformama odaju utisak dostojanstva, a i duh zajedništva koji krasi pozitivni patriotizam. Obilazeći školu videli smo prostrane holove sa dosta cveća i police sa bezbroj pehara, diploma, fotografija najuspešnijih i najtalentovanijih učenika. Posjetili smo časove ruskog i engleskog jezika, čas ruske tradicije, običaje, čas fizike. Prisustvovali smo nadmetanju škola u sportu, uživali u priredbama. Potom je sledio i obilazak znamenitosti Sankt Peterburga. Vožnje autobusom, metrom i duge šetnje omogućili su nam da dopremo do svih onih mesta koja će nam oduzeti dah svojim bajkovitim i nestvarnim prizorom. Obišli smo Zimski dvorac i trg ispred dvorca sa kočijama gde su nas dočekali Petar I i Katarina Velika u svojoj carskoj odeći. Raskošni hram Hristovog Vaskrsenja za koji se veruje da ima i svoje anđele čuvare, krstaricu Aurora, Kazanski sabor, tvrđavu Petra i Pavla, Peterhof, letnju rezidenciju ruskih careva sa ogromnim kompleksom dvoraca, parkova i preko 300 fontana na obali Baltičkog mora, mnogobrojne reke i kanale, najveći i najlepši, Neva, sa brojnim mostovima. Pred sam povratak u Pirot imali smo noćno razgledanje grada uz nezaboravno posmatranje čuvenog podizanja mostova. Aprila 2011. godine učenici i profesori škole 644 iz Sankt Peterburga doputovali su u naš grad i bili gosti gimnazije Pirot. Uzvratili smo im gostoprimstvo. Mogli su da osete čari Beograda, prestonog grada na razmeću mirnih voda, Ruskog doma, Kalemegdana, Knez Mihajlove ulice, da uživaju u veličanstvenom prizoru hrama Svetog Save na Vračaru. Boraveći u Pirotu, uživali su u prirodnim lepotama okoline i znamenitostima našeg grada, muzej, manastir Svetog Jovana u Poganovu, crkva Hristovog rođenja. Organizovali smo rusku čajanku, zajedno prisustvovali svečanoj akademiji, času fizike, srpskog jezika i književnosti. I danas smo opet zajedno, spojeni lepotom veličanstvenih zvezda u beskrajno plavom krugu prijateljstva. Plovimo našom lađom postojano ka lukama znanja. Neka nam jedra budu sačinjena od ljubavi, a sidra od prijateljstva. Još jednom smo sa osmehom zaustavili korak pod svodovima Srbije da pozdravimo prijateljstvo. Na obostranu radost i zadovoljstvo, projekat saradnje Duša Slovenska sa školom iz Rusije se nastavlja i na temeljima prijateljstva gradimo Veliki most. Most koji spaja Sankt Peterburg, veliki, milionski, sa tradicijom carske prestonice i svim obeležjima modernog, savremenog grada s jedne strane i Pirot, mali grad sa svojom tradicijom. S druge strane tamo ogromna Neva, a ovde mala Niša. Različiti po veličini, ali duša nam je ista, slovenska.
Pozivam direktora škole, gospodina Bratislava Krstića, da pozdravi goste. Dobroveče, dragi gosti iz Rusije, dobroveče, dragi sugrađani, učenici, saradnici i prijatelji škole. Evo, po četvrti put su nam ovdje gosti iz Rusije. Ova nedelja je proletela, puno aktivnosti je bilo od ranih jutarnjih sati pa sve do uveče, puno nastavnih aktivnosti, ali evo, naši učenici su stigli, naravno, uz pomoć svojih profesora da pripremi jedan umetnički program, pa ćemo vas i na taj način večeras pozdraviti. Dobri večer i dobro poželovac, dragi naši druzija iz Rasije i dragi žitelji našega goreda, dragi kolegi, razitelji. Ja hoću treći raz poprivjestvovat našu delegaciju iz Rasije. Uže proletjela, pašti proletjela eta nedelja vašega pribivanja v našem goredi. I vot vašu čest, my hotim vas ešte raz приветствовать нашим гала-концертом. Мало је школа у Србији које имају сарадњу са земљама, са школами из других земаља. Гимназија увек била авангарда, увек напред, па смо отишли корак далје и мимо сарадњу са две школе. Једна са истока, једна са запада. Разменјујемо искуства, дружимо се, учимо једни од других и сигурни смо да ће сарадња и са руском школом трајати јако дуго као и са француском. В нашей стране мало таких школ, какая наша, хотя мы, наша школа и находится в маленьком городе, но мало таких школ, которые сотрудничают с разными школами мира. Мы сотрудничаем со школой из Франции, это уже знаете, и со школой из Санкт-Петербурга, и хотим, чтобы это сотрудничество, этот проект «Душа славянская», которому уже течет четвертый год, чтобы он продолжался, как и проект сотрудничества со французской школой. Zahvaljujemo svima na pomoći i podršci koju imamo. Sada pozivam koleginicu Jelenu Podrubnaju, profesorku iz Rusije, da nam se obrati. Здравствуйте, дорогие друзья! Добрый вечер, дорогие приятели! Я хотела бы обратиться к вам именно так, потому что я ощущаю себя человеком любимым и востребованным здесь. Я встретила столько доброжелательности, столько любви, за которую вам низкий поклон. Da vam se obratim upravo ovako sa dragi prijatelji, zato što se osjećam ovde poželjnom i dobrodošlom osobom i za to vaše gostoprimstvo i srdečnost niski poklon. Мы являемся представителями большой страны и большого города. В нашем городе живет 6 миллионов человек. Mi smo predstavnici jedne velike zemlje, jednog velikog grada u kome živi 6 miliona ljudi. I хотя в Пирате живет 60 тысяч человек, но мне очень приятно, что Пират имеет такую древнюю историю, и Сербия имеет такую древнюю историю. Гимназии Пиратской около 130 лет, нашей школе только 15. И так здорово, что такие глубокие корни и такой уровень мы увидели здесь. Иако је Пирот мали град, ми смо схватили да је то град са великом традицијом и школе, са дугом традицијом, школе је много година, за разлику од руске школе, које је тек 15 година. I shvatila je da postoje duboki koreni i da je tradicija se vidi na svakom koraku. Действительно, неделя нашего пребывания завтра заканчивается. Но мы получили столько впечатлений,
и мы их повезем на родину. Большое вам спасибо. Zaista naš boravak se bliži kraju i mi već za jedan dan odlazimo u svoj grad, u Sankt Peterburg, ali toliko smo puni jakih utisaka za koje vam veliko hvala. Hvala. Uživajte u programu koju su pripremili naši učenici, naravno uz pomoć profesora i da čekamo samo da što pre dođe vreme za novi susret i novo druženje. U tihim večernjim satima do grad spava. Neka davno zaboravljena pesma izranja iz mora prošlosti u svim svojim bojama. Ona budi davno zaboravljena sećanje. Slušamo hor Zorice Milošević i pesmu Tupan mi tupa. Čuva u svojim poljima, svojim rekama, pa i svojim gradovima sećanje na veliku istoriju. Sećajući se Kalemegdanske tvrđave, spomenika neznanom junaku, Petrovaradinske tvrđave, pomisliši samo na mnogobrojne zadužbine srpskih kneževa, kraljeva i careva, čovek uhvati sebe u jednom sasvim drugom svetu, svetu prošlosti. Zašto se i mi ne bismo za trenutak vratili u taj svet? Poslušajmo pesmu Prelaza pokoljenje Milana Rakića, koju kazuje Nedeljko Stojsavljević. Gospod je tako hteo da me stvori u zemlji gde se monotono živi. Prolaze dani, ni bolji, ni gori,
i sivi klize u nedogled sivi. A sam sam sebi drugu dušu dao i s njom čežnje i potrebe nove. I dok me ovde gnječi udes zao, u predele me druge duša zove. Propašu i ja i sa mnom svi oni rođeni s dušom nemirnom u dane čiftinske strasti i namerne mane, kad neobičan osjećaj se goni. Takva je sudba. Niko neće znati da nekad besmo prvi, premda mali, kolenu našem da smo kao mati nov jezik s novim osjećajem dali. Jer Bog je tako hteo da nas stvori uz doba kad se monotono živi, kad dani nisu ni bolji ni gori, a ljudi mlaki, jednostavni, sivi. Večeras ćete uživati u folklornom programu ansambla Doma kulture. Za glavni grad ove zemlje izgovoriti drugo ime – Feniks, pritom ne misleći na Italiju. Mnogo umetnička dela pamte plamen koji je zahvatao ulice, opisujući ga kao najstrašniju kaznu koju su bogovi mogli sručiti na njegovu dušu. Danas je to grad mnogih znamenitosti, jedan od najposećenijih gradova sveta. Big Ben, Bakigemanska palata, Westminsterska opatija. Česte su pojave na razglednicama koje dobijamo. Da,
odista se London iz pepela ponovo uzdigao do granica savršenstva. Ipak, zadržavajući duh, reč koju ćemo zameniti ljubav. Zemlja svetlosti koja sjede od najviših građevina posmatra svoje tvorevine. Zemlja u čiju čast ćemo večeras popiti čašu vina, staviti osmeh na lice. No, kako bi najbolje iskazali ono što osjećamo, ono što mislimo, ako ne rečima na francuskom? Poslušajmo pesmu Barbara u izvođenju Anđele Martišić i Ane Đorđević. Barbara, Jacques Prévert. Rappelle-toi, Barbara,
Il pleuvait sans cesse sur Brest ce jour-là. Et tout marchait souriante, épanouie, ravie, ruisselante sous la pluie. Rappelle-toi, Barbara, il pleuvait sans cesse sur Brest. Et je te croisais rue du Sien. Tu souriais, et moi, je souriais de même. Rappelle-toi, Barbara, il pleuvait sans cesse sur Brest. Toi que je ne connaissais pas, toi qui ne me connaissais pas, rappelle-toi. Rappelle-toi quand même ce jour-là, n'oublie pas. Un homme sous un porche s'abritait et il a crié ton nom, Barbara. Et tu as couru vers lui sous la pluie, ruisselante, ravie, épanouie, et tu t'es jeté dans ses bras. Rappelle-toi cela, Barbara, et ne m'en veux pas si je te tutoie. Je dis tout à tous ceux que j'aime, même si je ne les ai vus qu'une seule fois. Je dis tout à tous ceux qui s'aiment, même si je ne les connais pas. Rappelle-toi, Barbara, et n'oublie pas cette pluie sage et heureuse sur ton visage heureux, sur cette ville heureuse. Cette pluie sur la mer, sur l'arsenal, sur le bateau d'où elle sent. Oh Barbara, quelle connerie, la guerre. Qu'est-il devenu maintenant sous cette pluie de fer, de feu, d'acier, de sang? Et celui qui te serrait dans ses bras amoureusement, est-il mort, disparu, ou bien encore vivant? Oh Barbara, il pleut sans cesse sur Brest, comme il pleuvait avant. Mais ce n'est plus pareil, tout est abîmé. C'est une pluie de grève comme des chiens. Des chiens qui disparaissent au fil de l'eau sur Brest et vont pourrir au loin, très loin de Brest, dont il ne reste rien. Merci. Kao da sanjam. Kao i mnogi drugi ljudi na toj zemlji. I tebe sad ljubim po navici, dete. Zato što sam mnoge ljubio boleći. Zato usput, ko što palim cigarete, govorim i šapćem zaljubljene reči. Uvek i ljubljena i upamtiću. A u duši vas da ista pustoš zrači. Ako dirneš strast u čovekovu biću, istine bez sumnje nikad nećeš naći. Zato moja duša ne zna šta je jeza odbijenih želja, neshvaćene tuge. Ti si moja gipka, lagonoga brezo, stvorena za me i za mnoge druge. Ali, ako tražeć neku srodnu dušu, vezan protiv želje, utonem u seti. Nikad neću da te ljubomorom gušim, nikad neću grditi te ni kleti. Šta sam? Ko sam? Ja sam samo sanjar čiji pogled gasne u magli i memri. I volim te usput. Ko da sanj, kao i mnogi drugi na toj zemlji. Ищущий во мгле. Эту жизнь живу я, словно, кстати, заодно с другими на земле. И с тобой целуюсь по привычке, потому что многих целовал. И, как будто заживая свечки, говорю любимые слова. Дорогая, милая, навеки. А в уме всегда одно и то же. Если тронуть страсти в человеке, то, конечно, правды не найдешь. А того душей моей не жестко. Не желать, не требовать огня. Ты, моя ходячая березка, создана для многих и меня. Но всегда ища себе родную и томясь в
неласковом плену, я тебя нисколько не ревную, я тебя нисколько не кляну. Кто я? Что я? Только лишь мечтатель, синь очей, утративший в огне. И тебя любил я только кстати, заодно с другими на земле. Naprotiv, doživjeli smo je kao nešto svoje, nešto dragoceno i trajno. Nešto što ne nestaje, već polako postaje priča koju ostavljamo budućim naraštajima. Ne da je završe, već da je učine večno, bezvremeno. Mešaju se mladost i lepota Srbije i Rusije. Ima li većeg zadovoljstva nego učiti kroz radost, napredovati kroz razmjenu iskustava, upoznavati svet, dovodeći ga u naš mali Pirot. Večeras imamo čemu da se radujemo, imamo čime da se ponosimo.
U našim domovima, za našim trpezama, kao bliski članovi naših porodica, sede nam gosti iz bratske Rusije i uz čaj učimo jezik i kulturu. Prijateljstvo nije čin, obaveza. Prijateljstvo je želja dva čoveka, dva naroda, dve zemlje, da svoje ruke pruže jedna drugoj, u nadi da će međusobno darivati sreću i neophodnu podršku. Jer isti taj čovek, narod ili zemlja, moći će slobodno da kažu, ja znam ko sam. Ako je verovati starima, samo pravo prijateljstvo određuje čoveka. A kako to izgleda kada se nakon izvesnog vremena prijatelji ponovo sastanu? Osmeh na licu, srdačan pozdrav, topla reč, suze. I ono što se ne izgovori već oseti u strojanju vazduha dok koračamo jedni ka drugima. Danas smo ovde da bismo pozdravili ponovni susret, da poželimo priči dug vek, duži od večnosti. Godine 1638. ruski car Mihail Fjodorović Romanov poslao je svoje glasnike u Sibir sa bogatim poklonima mongolskom vladaru Altan Hanu. Ovo ih je dočekao sa velikim počastima. Za vreme obilatog ručka goste je bojio nekakvim oporim, gorkastim napitkom. Glasnik je o tome izvestio cara. Ne znam da li su to listići nekog drveta ili je neka trava. Kuva se u vodi, zatim se dolije nekoliko kapi mleka i tako se pije. To zovu čaj. Čaj, eto prekrasna i polježna napita, prišavši k nam iz daljokih vremena. Čaj garjači, aromatni. On je dugi seljak i ustala se traganja. U prvo vreme u Rusiji je bilo protivnika čaja. Neke religiozne sekte su ga odbacivale kao i duvan. Neki su mu prepisivali čak i štetna svojstva, ali postepeno ovaj napitak postaje veoma cenjen. U specijalizovanim prodavnicama su se prodavale najraznovrsnije sorte čaja. Ja hoću otkriti sekret i paljezni dacar je. Jesli for skjer priključica, čar može da učica. Čar seks nadabi paljezni, pomagajac od paljezni. Čar žaru nas osvežajet, a da rozi se grivat. I saliva spere horet, i su stali su pospodne. Zagruši tu bojne dupe, čaj se robi lučiji drug. Ubrzo su spravljenje i pijenje čaja postali naročiti ritual. Nije neobično što je čaj postao deo ruske tradicije, jer je uskok njegove popularnosti u samoj ceremoniji, koja je istina, prilagođena psihologiji ruske duše.
Opšte je poznato da je čaj u Rusiju kao i Englesku donet sa istoka. Ali to ne znači da je Rusija pre toga pila samo vodu. Okrepljujući napići su u Rusiji bili omiljeni. Stoga su njeni stanovnici spravljali bozu, kvas, medovinu i mnoge druge napitke sa lekovitim i tonizirajućim dejstvom. Od raznih plodova, korenja i sl. Tvoj pet čajku, zapuzje što sku. Čaj pit, njedar van pit. Čaj pjoš, da stane praživioš. Za čajem ne skučaje. Na staljenje žad vran. Samovar u žeki pit. Čorni čaj da suhoj žestjanke, sam na dvojstvike za njim. Мої чаїнки шелестінькі, словно козики звенів. Хватить нас на 100 заварок, на 400 приправок, ми цих імені не хотим. Прихватанє нового напитка в Русії не було ні брзо, ні легко. А коли є найзад у 18 веку ушов у русський свакодневний живот і постав національний напиток, то пієння чая не представляло само обичну потребу да се утоли жедь, від своєвірсну маніфестацію друштвеного живота. Čaj su se rešavala porodična pitanja, zaključivali sporazumi, sklapali brakovi. Rešavanje se čaja, čini se, nije rešavano ni jedno ozbiljno pitanje. Najpoznatije čajđenice imali su glumci, pisci, umetnici. Okupljanje za stolom gde se pije čaj kod Lava Nikolajevića Tolstoja u Jasnoj Poljani ušla su u istoriju ruske kulture. I evo, već 3 veka, nijedno okupljanje prijatelja, nijedan porodični praznik u Rusiji ne može da prođe bez toga. Подошел к Анне. Thank you.
spojeni lepotom veličanstvenih zvezda u beskrajno plavom krugu prijateljstva. Zaplovimo lađem čiji su snovi postali java, plovimo postojano ka lukama saznanja.